Verovali ili ne, prošlo je već 7 dana od kada smo se družili sa našim šampionima. Ove večeri nalazimo se u prijatnom ambijentu vinskog bara Anemona koji se nalazi tačno preko puta stadiona Crvena zvezda. Stadiona na kome su ponikli mnogi naši sportski asovi. Jedan od njih je večeras sa nama. Večerašnji klub šampiona posvetit ćemo svetskom rekorderu skoku u vis. Čovek koji je dobitnik nacionalnog priznanja za dostignuća u sportu 2007. godine. Dakle, ne za dostignuće, nego namerno naglašavam za dostignuće u sportu 2007. godine. Ja moram da se poslužim sad i da kažem. Najbolji mladi sportista sveta 1990. godine, najbolji sportista Balkana 96. ambasador sporta 98. Zaslužni sportista više od 20 godina i zaslužni trener 5 uzastopnih godina, večeras sa nama, Dragutin Topić, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našli. Ja sam htjela nekako da uzmem pa da sve iščitavam. Šta ste sve postigli, šta ste sve osvojili, šta ste sve srušili što se rekorda tiče. Međutim, shvatila sam da bi onda mogli samo da kažemo dobroveče i doviđenja. I ništa nam drugo ne bi preostalo. To je nekad davno bilo. E, nemojte da ste tako skromni. Pre svega, hvala vam što ste odvojili vreme i što ćete se večeras družiti sa nama i što ćemo pokušati na jedan malo drugačiji način da vas razotkrijemo, ako smem to tako da kažem. Ajde, sad ćemo da probamo. Ne znam koliko su naši gledalci znali. Evo, ja moram da kažem da sam po prvi put za 25 godina vaše karijere saznala da ste vi u stvari počeli kao futbaler, odnosno prvi sport kojim ste krenuli da se bavite je futbol u Sremčice, ako se ne vara. Jeste, tačno? Lepo ste to. Razotkrili ste. Eto. Jeste, prvi kontakt sa sportom, onako kao ozbiljnije, malo, znači gde sam se bio učlanio u neki klub, jeste fudbalski klub Sremčica, još sad ne znam tačno koje godine. No, ćemo sitničariti. Ali, da, davno je bilo. Tako da sam čak bio i nakon toga, kad smo se ponovno preselili u Beograd, nekoliko da, pre bih rekao dana nego nedelja u fudbalskom klubu Crvena zvezda, da bi se onda pronašao u atletskom klubu Crvena zvezda. E, to je ono što me interesuje, kako je došlo uopšte do toga. Da li ste gledali možda dok ste bili na terenima Crvene zvezde, kako su atletičari trčali po stazi ili je to nekako drugačije? Nisam ni znao šta je atletika, ali s obzirom da je moj tata se pokojni otac se čitav život hvalio kako je bio prvak Čortanovačke plaže u troskoku. Aha. I to mi onako ulazilo mi u uši, ali mi isto i kopkalo šta je sad to troskok, šta je to. I onda sigurno slučaju, baš smo bili u Čortanovcima i leto je bilo, naravno, leti raspust, 83. godine i na televiziji su prikazivali prvo svetsko prvenstvo u atletici. Tako da sam se ja tu, pravo kažem, evo, na prvi pogled zaljubio u atletiku i tu otkrio neke, sad nije hrišćanski reći idole, ali ljude kojima sam se divio sigurno. 83. to beše Sebastian Coe. Helsinki jeste, Sebastian Coe, Steve Ovett, Steve Krem, sad ne znam da li su sva trojica učestvovali, davno je bilo, ali ta trka na 800 metara i 1500 metara i naš, naravno, Dragan Zdravković, Cale, s kojim sam postao i veliki prijatelj, koji je tada osvetlo obraz na tadašnje Jugoslavije. Su mi bili uzori, poželao sam se bavim time i čim se vratio u Beograd, upisao sam se prvo u atletski klub Radnički sa Olimpa, tamo smo bili nekih 7 dana i onda smo svi prešli u Crvenu zvezdu. Dobro. I kažete mi, kako je došlo do toga da se baš opredelite za skok u vis? Da li ste to vi sami tražili ili je to trener bio taj koji je uticao? Pa nemo, baš sad, zato sam i počeo u priču ovako malo opširnije. Nisam namjeravao skok u vis, nisam znao da sam uopšte predodređen za to. Mislim da mogu budem dobar trkač i stvarno talentom sam to i pokazivao. Tako da sam prvih 2 godine treniranja atletikom trenirao tih nekih 600 i 800 metara. I bio bi jako uspješan, znači na nekom nivou Srbije, tadašnje od one Jugoslavije sam bio prvak recimo Srbije za mlađe neke pionire. I onda je igrao slučaj, već sam se malo umorio od toga, bilo mi dosadno, iskreno da vam kažem, znači bilo mi dosadno malo da je jako naporno trenirati i tu disciplinu. Tako da
sam imao neku kratku stanku u razvoju, svi su, drugi su mi prešišali i što se tiče i kilaže i visine, tako da sam ja ostao onako nekako tu u zapećku, odjednom nisam mogao da održim korak sa njima i neko školsko takmičenje je bilo na opštini Zvezdara, gde je profesor fizičkog vaspitanja pitao da li neko slučajno zna se bavi skokom u vis, ja sam digao ruku, ali nisam znao, znači nikad nisam imao kontakt s time, ali eto išao sam na blef, jer me to baš mi interesovalo da probam. I onda sam pobedio tu na opštinskom, pobedio sam na gradskom, pobedio sam na republičkom i bio treći u Jugoslaviji, on je, znači čovjek koji onako, eto, Božjom voljom sam se pojavio tu i tu sam ostao. Tako da sam odmah nakon tog državnog prvenstva prešao kod mog dugogodišnjeg trenera, nažalost preminulog, Mihajla Švake, s kojim sam ostao, znači, eto, od 83. do njegove smrti do 2012. godine. Često spominjete Božju volju, čak ste jednom izjavili da ste Bogom dani za atletiku. Pa, mislim da jesam, stvarno, da je to... Mislim, ono sad, glupo je reći za sebe tako nešto, mislim da nisam baš tako izjavio u tom kontekstu, ali sigurno da sam čovjek koji je predodređen bio za sport, znači, i taj talent sam se trudio da razvijem. Nažalost, malo sam tu imao problema sa svojom porodicom koja je želela da se intelektualno razvijem u drugom pravcu. Ali eto, ja sam stvarno zavolio sport i čitav svoj život sam podredio sportu kao sportista, pa potom kao trener, znači i usmjerio sam se na to i želim da ostanem u sportu jer to stvarno volim i mislim da tu mogu najviše pružim i najviše da doprinesem svom okruženju. Da se vratimo sad na onu čuvenu 1990. godinu za koju ste izjavili, odnosno za taj čuveni svjetski rekord za koji ste rekli da vam je to onaj rekord koji je najdraži, ako tako mogu da kažem. 237 juniorski svjetski rekord koji do dana današnjeg nisu uspjeli ga ugroze. Ja potajno se nadam da ga ne ugroze, a s druge strane opet mislim da je vreme da ga neko preskoči. Stvarno sam, ja kako objasnim, to je neko kao moje čedo. Taj sam rezultat i svjetski rekord sam samo ja sanjao i samo sam ga ja očekivao. I čak ni moj trener nije vjerovao u tom momentu da sam ja kadar da to uradim, ali jednostavno ja sam već godine unazad to priželjkivao. Iako je stvarno bilo to nerealno planirati od jednog prosječno talentovanog klinca, poželite da budete svjetski rekorder i da sa tog trona oborite Javiera Sotomayora. I ono što uvijek se trudim da svojim klincima objasnim jeste da pojure svoj san. Ja sam to sanjao i dosanjao sam, tako da sam jako ponosan na to. I to je sjajno. Ja moram da kažem da Sotomayor je u to vreme, pa onda u vaše vreme je to bio i Sjebre, kako se ne veram, je li tako? Dobro, moje vreme je trebalo 20 godina. I to što kažete. Mnogo ljudi tu bilo, šta mislim. Stvarno, imao sam tu sreću da sa jedno tri generacije koje su se smijenile takmičim sa legendama ovog sporta, znači nešto što po čemu i se skoku visi i pamte, znači baš taj Sotomayor i Patrick Sjeberg i Dietmar Meggenburg i Carlo Trenhard, to su neke stare kuke koji su stariji od mene, pa onda moja generacija, Artur Partika, Steiner Hoyen, ja, i onda mlađi kao što su Stefan Holm, Voronjin, tu još par momaka, Sergej Kljugin, olimpijski pobednik, Charles Austin, tako da to... Čak sam i ovu generaciju sada što Hara po svijetu zakačio pre tri godine, onako da se s njime takmičim. Iako sam ponosan na činjenicu da recimo sadašnji najbolji skakač na svijetu, po meni, Ukrajinac Bondarenko, da smo se jednom ukrstili koplja 2009. godine i da je on izgubio od mene, tako da sam pobedio sam i sadašnji najbolji na svijetu. E, to sam htjela da pitam, da li je to taj čuveni podijum kada ste bili toliko srećni da ste rekli, ovako ste izjavili, da je organizator znao koliko ste srećni, da vam ne bi platio, nego bi očekivao pare da bi njemu... Jeste, stvarno, tad je onako malo apsurdna situacija, s 38 godina sam na nekom velikom Grand Prix takmiču, tada nije bila Dijamantska liga, nego Zlatna liga, osvojio bronzanu medalju u konkurenciji tih stvarno najboljih tadašnjih skakača,
Jednostavno, stvarno sam bio presrećan i supruga sam pričao telefonom, stvarno, i zaradio sam i pare na kraju krajeva i rekao sam vi kad bi ovi znali koliko sam ja happy da bi mi tražili lovu nazad i da doplatim još, tako da, eto, i svi su vidjeli koliko sam srećan, stvarno su mi svi čestitali jer sam, stvarno, tog dana sam bio nešto posebno, ovaj... Nadahnut, da, tako da, to je bilo, kako ide ono, neke ptice pred smrt pevaju najlepše, tako da posle toga je moja penzija zvanično mi usledila. A jeste, usledila penzija, međutim, vi ste aktuelni, koja jeste, moram da kažem za naše gledalce koji možda nisu informisani, da ste vi aktuelni svetski rekorder i u veteranskim konkurencijama. Pa jesam, dobro, tad sam već bio veteran, znači sad zvanično je veteran postajete od 35. godine, s čim se apsolutno ne slažem, jer sam pokazao da ljudi od 35 do 40 su, bar u tim tehničkim disciplinama, izuzetno sposobni kadri da uz pravi trening i naravno pravo doziranje energije mogu da se nose i sa mlađima od sebe. Tako da, eto, borim se da... A sad ćemo posle za onu sledeću kategoriju u kojoj ste takođe... Pa dobro, to je sad već malo, to je već ludost, tako da to je... Tako, eto, tu sam... rekorde od 35 do 40 i od 40 do 45. Tako da, evo, ja sad čekam da napunim 45 pa da... Pa da i u sledeći. Pa sjajno, evo mi isto čekamo zajedno sa vama. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. Sreća jeste jedan od bitnih faktora kada je sport u pitanju. E sad, naravno, moramo da se osvrnemo i na ono što se zove porodica sportske povrede, koje su tu. Sad mi kažete kako vi gledate na to, koliko su vas one pratile, koliko su vas zaobilazile. Pa kao i svakog sportista, ja sam imao tu nešto, stvarno sam se jako rano povredio, onako ozbiljnije, već te 91. godine. Da sam imao povredu stopala koja me pratila, eto, i dan danas me prati, imao sam neki tri loma, sad to nisu velike krupne kosti, ali su jako nezgodne, jer ako ne možete odraziti 100%, onda niste za skoku vis, definitivno. Tako da sam ja godinama skakao sa anestezijama i blokadama, znači od 93. godine, bukvalno do 2012. nijedan trening skakački, nijedno takmičenje nisam mogao da odradim bez anestezije, tako da sigurno sam i tu gubio po neki santimetar i neku visinu, ali eto, bože moj, dovoljno sam bio lud da verujem da može i tako čovjek da malo istrpi bol i da ide dalje. Nisam imao neke ozbiljnije povrede mišića jer sam imao izuzetno pametnog i edukovnog trenera koji me čuvao od svega toga i od koga sam mnogo, na primjer mnogo, nego gotovo sve naučio. Mislim da je po tome Mihajla Šaka stvarno najbolji trener koji je ikada hodao ovim prostorima. Pretpostavljam da ste od njega mnogo toga uzeli i primenjujete sada sigurno, pa mislim, radu. Ima stvari sa kojima naravno smo ukapirali ili on i ja da su prevaziđene, ali znate kako, on je mene stvarao, ja sam njega stvarao, znači to je neki jedan uzajaman proces, naravno više mene nego ja njega, ali on je bio, sad kad pogledam iz ove perspektive, kad je došao neki, sad da kažem, talent poput mene s 19 godina, on je tad imao jedva preko 30 godina, tako da... I oni su bio mlad, da. Baš, što kažem, za takvu vrstu posla profesionalaca je izuzetno mlad i naravno imao je nešto što ga krasi, to je velika ambicija i velika želja da napravi čudo. Ali što je najgore od svega, on je mene čekao, on je pričao svima da on ima plan rada već 10 godina unazad, tako već kao sa 20 godina je znao šta hoće i na koji način, tako da eto. Došao sam mu pod ruke i uspeo da napravim. Imao je sreće što ste mu vi baš došli pod ruke, da. Tako da on uz mene, naravno imao je i mnogo drugih odličnih sportista, znači da nisam ja samo tu jedinka slučajnost, kao što većina trenera, nažalost, ima običaj tokom karijere da se veže samo za jednog sportistu. On je imao još daleko, još puno uspešnih sportista, naravno ne niko kao ja, ali na tom nivou, tako da je... Njegova metoda rada je debelo priznata u svijetu. Da, sjajno.
Malo pre smo se malo dotakli samo novčanih sredstava, odnosno novca. Koliko je atletika profitabilan sport? Znamo da je daleko od toga da je kao fudbal ili kao... Pa, sada se ne lažemo. Sad, ajde, nećemo kako, da se lažemo, rekli smo kako iskreno. Je kome, da, kako je kome, kome dovoljno. Mislim da atletika jeste izuzetno profitabilan sport. Znači, da kada dođete na nivo kao što je sad recimo Ivana Španović, ne znam, ili kao na nivo na kome sam ja bio, znači ukoliko ste prvi, ajde da ne kažem troje, ali prvih pet u svijetu, sigurno da možete zaraditi jako puno novca. I naravno, opet zavisi od države u kojoj živite, znači ukoliko živite u Srbiji koja marketinški nije sad nešto previše interesantna inostranim ulagačima, onda je proporcionalno tome manje zarađujete, ali velike zvezde, super zvezde ovog sporta zarađuju stvarno jako, jako mnogo. Naravno, premalo upoređeno sa fudbalerima i košarkašima, ali nešto sa čim mogu dobiti, ja bar to je moje mišljenje, mogu obezbediti i sebe i svoju porodicu. Tako da se ta žrtva na taj način ne isplati. Nažalost, u moje vreme hendikep je bio sve ono što sam zarađivao, ja sam morao ponovo da ulažem ne samo u sebe, nego i u svog trenera, i u svog fizioterapeuta, i svojih parih partnera. Znači, ja sam bio prinuđen da zarađujem za ceo tim ljudi koji me opsluživao, tako da to vreme država nije stajala, nažalost, baš kako je trebalo. Znači, nismo imali podršku financijsku od relevantnih faktora, što sad nije slučaj sada. Naši sportisti imaju, stvarno, mogu kažem, ne idealne uslove, ali optimalne uslove za... Koliko im vi pomožete u tome? Pa vidite, ja radim u savezu sad. Atletski savez Srbije sigurno da 95% stvari koje su potrebni sportisti opslužuje. Znači, i jednostavno, finansijski su oni, pretpostavljam, jako zadovoljni. Znači, s druge strane, znači, sve obezbeđene pripreme i sponzori i sve i svašta. I ono što po meni, znači, fali u celom tom začaranom krugu jeste dovršetak ove atletske dvorane u Beogradu, koja će biti od ove godine u funkciji, tako da onda apsolutno više nema atletičari više nemaju opravdanja, znači za loše rezultate. Mislim da i treneri samim tim ne mogu da optužuju neke druge, kao što je bio slučaj pre 10. godine. Da, koliko vas slušaju, koliko slušaju vaše savete u Atletskom savezu? Pa sigurno da imam određeno iskustvo koje, hajde sad po neki meni... Slušaju, naravno, kako da ne. Pa mislim, znate kako, moje zaduženje u savezu jeste, ja sam kao menadžer i menadžer projekta koji mene jako interesuje jeste projekt za decu, znači dečja atletika, i mislim da tu stvarno mogu mnogo da pomognem, jer sam siguran, apsolutno sam siguran da je mnogo, nažalost, mnogo talenta iz Srbije je propalo zbog nestručnog rada sa njima. Tako da ta neka uzrasna kategorija koja je ključna po meni za razvoj i vrhunske domate, jeste, mora s njom mnogo ozbiljnije i mnogo pažljivije se radi, tako da eto, tu ne dozvoljavam da se ne slušam. Dobro. O tome ćemo posebno pričati, dakle, to će biti poseban segment našeg večerašnjeg druženja. Međutim, ono što je kuriozitet kada ste vi u pitanju, to je da ste aktivan učesnik na 6 olimpijskih igara. Pa je, to je isto neki svjetski rekord, sigurno. Ja samo ne znam, pokušavala sam da saberem koliko je Jasna Šekarić, jel ste tu blizu negde? Ona 7 ima 7 i možda i sad i 8, daj Bože. Mislim, ne mogu se mjeriti ta dva sporta, ne želim da omalovažavam Jasnu Šekarić, ona je stvarno fantastičan sportista i toliko dugo trajati i opstajati, mislim, bez obzira što njen sport nije toliko fizički zahtevan, ali sigurno da iziskuje jednu jako mentalnu snagu kojom ona dominira već godinama u svom sportu. Ali da se posvetimo vama i vaših 6 olimpijada, mislim, samo učestvovati na olimpijskim igrama, to je zaista poseban dar, zar ne? Pa jeste, mislim, realno, sportista koji u životu prođe 2 do 3 olimpijade, on je napravio stvarno ogroman uspjeh. Znači, 2 puta, po meni to je neko merilo, znači 2 puta bi svaki ozbiljan sportista morao da učestvuje, 3. put je ono sad uz Božju volju. Znači, sigurno da ja sam imao tu sreću, sam rano sazreo, znači već za 19 godina, tako sam na prvim olimpijskim igrama učestvovao sa 21 godinom, a poslednji put sa 41 godinom, tako 20 godina kasnije. Kako se sećate tih prvih olimpijskih igara? Pa, nažalost, to je bilo ono vreme onog raspada Jugoslavije, ratova i svega, tako da nisam na pravi način mogao, jer nismo se ni, realno, takve su okolnosti bile da nismo ni
nismo bili sigurni da ćemo uopšte učestvovati, tako da, da su nama rekli, bukvalno mjesec dana pred Olimpijske igre, da nema ništa od toga, da bi nam, ne znam, tri dana pred početak Olimpijade pokupili nas sa ulice, molite ne, mene su sa odmora dovukli da idem na Olimpijske igre, tako da, eto, nažalost, nisam uspio bolje od osmog mjesta u tom momentu, ali i jako mi je žao zbog toga jer sam tad bio stvarno ono što kažeš Amerikanci u svom nekom prime time-u, da, stvarno sam bio u top formi i mentalno i fizički, ali jednostavno eto takve su, nažalost, okolnosti bile da... Kako ih se igara ovako, najradije sećate? Sam iskreno najradije, onako, najradije i najtužnije su mi Olimpijske igre u Atlanti, znači, tamo pamtim bukvalno svaki dan koji smo proveli, bili smo skoro 25 dana na Olimpijskim igrama. Sećam se toga jer sam slovio za jednog od favorita i mislio sam da, bio sam siguran da ću osvojiti medalju. To je jedna anegdota, onako, svakog dana sam samo molim Boga da ne pade tog dana kiša kad bude bila, jer ja po kiši apsolutno ne mogu da skačem. Nažalost, eto, to je, svako ima svoju neku Ahilovu petu, to je bila moja. I to, ako budete pravili ili ako ste pravili intervju sa Aleksandrom Karakašićem, mojim velikim prijateljem, s kojim sam svako večer se družio, smo igrali karte, onako da ubijemo vreme, i on kaže, dobro, kakav si maler, samo će tog dana padne kiše. I tačno je tako bilo, da je 25 dana, ni jedan dan nije pljuštalo, i tog dana je padala kiša, doduše pre podne, pa se to osušilo, ali jednostavno nisam imao tu potrebnu dozu sigurnosti koju sam trebao da imam, i zalet zbog te neke trave koja je bila mokra, pa nismo mogli da ispuštimo sve uslove za moj skok, jer moj zalet je najduži. Tako da sam ostao na četvrtom mjestu i toga se nerado sećam, ali opet s druge strane, jer toliko mi je lepo bilo tamo i toliko znate kad za nešto svako, znate da je to i onda ta motivacija, ta želja, ta ne znam, sad ne mogu to da objasnim, nisam se nikad drugirao u životu, nisam narkoman, ali pretpostavljam da je to neka ono nešto što oni osjeće, vjerojatno, jel ne mogu. Drugo, opet, jako se, imao sam tu par, i druženje je bilo, sva ona ekipa je bila fantastična, to su nešto, što kaže, po meni, bar neke najbezbrižnije olimpijske igre, gde je to druženje još uvijek postojalo, i gde je bila, opet sad, to je subjektivno mišljenje, najbolja generacija srpskih sportista u jednom momentu na olimpijskim igrama, znači od fenomenalnih košarkaša, fenomenalnih odbojkaša, fenomenalnih vaterpolista, pa opet mi iz individualnih sportova, znači jedno jako lepa druženje, svi na jednom mjestu skupljeni, mislim, stvarno fenomenalno. I jedni i drugi smo bodrili, išli iz borilišta na borilište, što nažalost nije bio slučaj sa ovim olimpijadama koje dolaze kasnije, tako da eto, to je neko iskustvo s olimpijskih igara koje ću se sigurno sjećati dok sam živ. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima, pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje, tradicija sigurnosti. Što je interesantno, što je vezano takođe za vas, da ste se malo okušali kao košarkaš. Pa jesam, to je opet neka moja ljubav iz detinjstva, sve su moje ljubavi. Interesantno je to, eto sad kao razotkrivanje, ja sam u istom momentu 84. godine sam trenirao i odbojku i atletiku. I odbojku? Da. I odbojku sam, mislim da sam mogao stvarno da budem podjednako dobar odbojkaš, znači svjetske klase, kao što sam bio skakač u vis. To sam apsolutno siguran, znači stvarno ljudi su me molili da ostanem odbojci, ali jednostavno ja to nisam voleo. Zato što je ekipni sport, više sam volio da nešto zavisi samo od mene i to je to. A onda u Americi sa 17 godina sam probao sve sportove, tamo malo drugačiji sistem, pa sam igrao i onaj američki futbol i bejsbol i košarku. Sve sam probao, znači ja volim sve i za sve sam, kažem, talentovan. E, dobro. Sada smo stigli do porodice, nimalo slučajno, naravno da ćemo spomenuti vašu suprugu Biljanu, čiji ste bili trener, jeste još uvek?
Pa onako, ona sad nešto rekreira, tako da jesam. Dobro, a da li je ona vaš trener kada su kućni poslovi u pitanju? Da li ima pa ono troskog... Nisu, nažalost. Troskog ona, do sudova ili... Ona pokušava i dalje da me promeni, ali ja sam... Triatlon do usisivača? Pa tu kao to ponekad ja uzmem taj usivač, volim da usam. A volite, znači došli ste do... Da, to volim, eto, to mi kada nije ne predstavljeno. Da sada imamo jedan tepih, tako da mi nije teško, tako da... Koliko vam znači ta podrška što je Biljana baš vaš životni saputnik, koja je žena, dakle, iz istog sveta? Pa iskreno, mi kad smo se upoznali, ona je već prestala se baviti time i, uh-huh. i nije se bavila time 2 godine. Dobili smo dete i posle 2 godine, jednostavno, ona je na preporuku lekara je morala ponovno početi se bavi sportom, više, naravno, rekreativno. Jer ima neki urođeni, neki problem zdravstveni koji jednostavno mora, čitav život će morati se rekreira, mislim što je onako dobro. Evo smo više iz zezanja smo bili, pošto ja mislim i Sanja hoće biti njen trener, rekao, ja sam tada radio kao direktor u Atosavizu Srbije i rekao sam fali nam troskokašica i bilo bi dobro malo potrenirano zato što ću je voditi, jel, jedna jedina će biti, vodit ću je u Milano, bilo tamo neko prvenstvo Evrope ekipno za reprezentacije. Vodit ću ti u Milano da ti kupim cipele, rekao tamo, kad imamo već džaba transport, onda je tako, eto, ona je bila motivisana i dobila cipele. Dobila cipele i dobila državni rekord i dobila je još... Još dva divna deteta. Da, dobro, to je, već jedno imala, dobila još jedno. Tako da je super, ona stvarno, za nju je recimo Greota, sad za nju mogu kažem da ona stvarno bogom dana da bila za atletiku i za trosku pre svega, ali nažalost, kasno je otkrila, u stvari kasno su treneri otkrili to u njoj. Ona je čitav život je pogrešno trenirala i pogrešne discipline. Tako da je sad ona je, znači kod mene sad, koliko to je 20 i ne sad ne mogu izračunam, skoro sa 30 godina počela trenera troskog. Tako da i tu je došla do 4. mjesta u svijetu i 4. mjesta u Europi i do u finalu te Zlatne lige do druge pozicije i do onako jedne ozbiljne nagrade financijske. Tako da je Greota, stvarno što ona nije to krenula ranije, jer sam ubeđen da je ona žena koja je trebala skočiti svjetski rekord. Nažalost, to da je krenula 7-8 godina ranije trenira, sigurno sam da bi Srbija bila ponosna. Čovjek. Da. Pa da, to je to sad. Ne. I evo, za sam kraj da moramo da spomenemo i Top Jump školu. Mala atletska škola. Da, pa eto tu. Upravo sad ono što smo krenuli na onu priču za dečju atletiku, pošto radim u Savezu već kao taj koordinator tog projekta Dečja atletika koji je podržan od Ministarstva sporta i drugih relevantnih organa u Srbiji, a koji je projekat Svjetske međunarodne asocijacije koji je stvarno namenjen deci od 7 do 11 godina. Mi smo to malo sad još onako nekim našim uslovima malo još promenili od 6 do 12. I došao sam na ideju zajedno sa suprugom Biljanom i sa svojim velikim prijateljem, isto dobitnikom nacionalnog priznanja, gospodinom Milom Spasovićem, koji je bio predsjednik Saveza ranije, da osnovimo naš klub gdje ćemo pokušati da napravimo jednu ozbiljnu armiju skakača u jednom doglednom periodu. I tamo na ovaj projekat je došao kao Kecan 11, sad smo dobili neke rekvizite koji su onako... U svjetskom trendu i ono što djeca vole, na kraju kraja da njim ne bude dosadna atletika. U principu, nažalost, to je naš uslov, dosadan sport, znači, jer stalno nešto treniraš, nikad nemaš takmičenja. Sad, konačno, imamo varijante na temu da ima dosta takmičenja za te klince, da oni uživaju u tome, da se takmiče sa svojima. I ono što je jako bitno na početku svoje karijere, znači u tim se od 7. do 12. godine, se takmiče se kao kolektiv, znači kad takmiče se kao pripadnici tog kluba, ne dolaze toliko te individualne razlike do izražaja, tako da oni stvarno tu mogu duže da ostanu i mogu više da zavole sport, tako da eto. Ja se iskreno nadam da ću imati prilike da upoznam nekog od njih i da će krenuti vašim stopama i biti jedan od tih svjetskih. Pa ja sam siguran, eto sad, za 8 godina će neko od njih sedeti na mom mjestu i kao olimpijski šampion. I ja ću da se friznim i eto, meni novog sagovornika. Hvala vam puno što ste odvojili vreme, što ste se družili sa nama. Poštovani gledalci, ako je i vama bilo toliko zanimljivo koliko je upola onoliko koliko je meni bilo zanimljivo, onda ste bili na pravom mjestu i na pravoj televiziji. Hvala vam puno.